Predsednik Sindikata obrazovanja Srbije Branislav Pavlović izjavio je da je u prepodnevnoj smeni u 1017. škola održano štrajk upozorenja i da su zadovoljni odzivom. U Novom Sadu, iako je najavljeno, nijedna škola nije bila u štrajku, za razliku od Zrenjanina, gde su učestvovale skoro sve od ukupno 42 škole. A da je krajnje vreme da vlast promeni odnos prema obrazovanju i poveća izdvajanja za prosvetu u skladu sa strategijom obrazovanja u veliki sistem, koji obuhvata samo 108.000 zaposlenih u osnovnim i srednjim školama, naglasila je u emisiji Pravi ugao predsednica Unije sindikata Jasna Janković. Ta strategija koju smo doneli kao društvo, doneli tako 2012. je dobar putokaz, treba se nje držati, nekako je skrajnuta ona, mi smo sad mnogo to pričali o toj strategiji i sad kad smo konačno dostigli da možemo da imamo neki cilj, onda smo rekli, eto, neka nam 2020. godina bude godina kada ćemo imati 24 učenika u odeljenju, kada ćemo imati preko 4% izdvajanja za prosvetu. Da vam kažem, sad ispada kao da je 2020. za 50 godina, jel? Znači, to relativno brzo dolazi jer vreme prolazi, a mi se sve više udaljavamo od strategije. To mislim da nije dobro. Štrajk upozorenja bio je apel javnosti i upozorenje resornom ministarstvu i vladi da se kraj godine bliži, a da do sada ništa nije urađeno, kažu sindikalci. Zahtevi su poznati, a to je da resorni ministar Srđan Verbić ispuni obećano, između ostalog i zakon o platnim razredima, što je bio uslov za prekid najdužeg štrajka prosvetara koji je završen u aprilu.